Ostalo nam jako malo vremena, ali ne mogu da ne postavim jedno pitanje koje se onako provlači bojažljivo kroz medije. Da li razmatrate učešću u ULEB-ovom Evrokupu naredne sezone, jer kao učesnici Final Four ABA lige, za sada ako ULEB nešto ne promijeni, imate pravo na to? Kako razmišljam? Pa normalno da razmišljam. To je to. Ali zašto bi nas svi ograničavali na ULEB kup? Nam je i Euroliga još i... Znači može Euroliga isto, da dođe u bar? A mi smo još u igri. Samo što ja mislim po pravilima, ne, ne, ok, za Moran, to stoji naravno koliko se osvaja ABA liga, naredne godine Euroliga, ali ne znam koliko će moći u bar, jer minimum kapaciteta dvorane mora da bude 5.500 mjesta. Znači da širimo to po ulici. A mi ćemo donijeti Euroligu možda u Podgoricu, otićemo da igramo tamo. Što da ne, to bi bilo sjajno. Znači da mnogo jeftinije dođu do Eurolige. Podgoričani da imaju prilike da gledaju Euroligu. Evo, budućnost ne može godinu već da donese, Baranić će da donese.